Pevati tačno nije nikada dovoljno. Uvijek je neophodno za dobra interpretacija koju Toše, gledali smo mnogo puta, donosi uvijek prirodno i sa lakoćom. Znamo da ima mnogo dobrih pevača koji nisu uverljivi publici. Ta harizma o čemu pričamo, znači celo vreme svi pevači pričaju o tome, znači harizma je najbitnija. Ako neko peva meni, znači, i ako ne može da me ubedi u ono što peva, i ako mene natera da verujem u ono što peva, znači, taj pevač nema harizmu. Znači, to je to. To je jedan nedostatak koji se ne uči. Jednostavno, to ili imamo ili nemamo, ili od rođenja imamo ili... To se ne trenira.